kratko, braćo i sestre, da ispunimo svoju dužnost kojom nas je Bog postavio u ovo mesto, da se prisetimo ovoga časa i zašto smo mi ovde, ko nas je sabrao, radi čega. Iz nedelje u nedelju okupljamo se vršeći spomen na slavni dan Hristovoga vaskrsenja. Jer Hristos, došavši u ovaj svet i živevši sa ljudima, uopšte ništa nije pisao što je došlo do nas, pa i govorio nije tako puno, a sve to što je rekao i činio, premda ni u sami svet napisane knjige ne mogu stati, ono što je za naše spasenje dovoljno zapisano je u Evanđelju, čiji odlomak i večeras pročitasmo. Ostavljeno je našoj veri da hodi za vaskrslim Gospodom, da hodi preko Golgote i groba, našoj veri da zajedno sa mironosicama čuje radosnu vest koju je objavio angel. Angel sedeći u praznom grobu objavio je vest da Hristos nije tu, tu gde caruje smrt, beznađe, tuga, već je On vaskrsao i šalje ih anđeo da tu radosnu vest objave učenicima njegovim, a kroz njih i čitavom svetu. I objava te radosni vesti, evo, došla je i do nas. Evo, upravo smo čuli o tom strašnom i slavnom događaju koji i dan danas odjekuje svetom i raduje duše jednih koji su verom u srce primili reči angela i tom vešću hrane sebe, svoje životne sokove stalno obnavljaju i obnavljaju i verom hode kroz ovaj svet, radujući se onome što treba da dođe. A duše drugih vazda je punilo i dan danas puni mržnjom, zlobom i zavišću. Duše onih koji na svaki način žele da poreknu istinu vaskrsenja, je da bi na miru mogli da žive u svojim strastima, zadovoljavajući svoju samovolju,
svoj egoizam, da bi mogli mirno da uživaju blagodeti ovoga sveta, kako je to zapisao i veliki pisac Dostojevski, da ako Boga nema, ko nije vaskrsao, onda nam je sve dozvoljeno. Boga niko nikad nije video, ali jedinorodni sin njegov, on ga objavi. I u uši svakog od nas, i u dušu svakog od nas, u jednom trenutku stigla je ta radosna vest. I mi, poverovavši u nju, krenuli smo za Hristom. Našli smo taj dragoceni biser u jednom potpuno za ovaj svet bezvrednom polju. I sve što imamo prodali smo da bi upravo to polje kupili, što u očima ovoga sveta izgleda kao ludost i bezumlje. Svakoga je od nas Gospod u jednom trenutku života prizvao da pođemo za njim na put koji nam je odredio, da talante koje nam je dao umnožimo u slavu njegovu i sami svedočeći vaskrsenje Bogočoveka kao najradosniju vest koju je ova kugla zemaljska, ova dolina tuge primila u sebe. A ipak, mnogi od nas, čuvši poziv Gospodnji, nisu imali snage da se odazovu volji Božjoj, blagoj, tihoj, nenametljivoj, i vođeni sobom i svojim strastima, svojim planovima, idejama, želeli su da služe Bogu, još uvek žele, ali na neki svoj način, birajući sami svoj put spasenja. I onda, nailazeći na mnoge prepreke, na mnoga protivljenja, na mnoge opomene od strane Boga, svoj život nepotrebno komplikuju, prevodeći radost nošenja lakog jarma u težak i nepodnošljiv krst. Krst koji nije od Gospoda, već smo ga sami sebi nametnuli. Nije uvek lako slediti poziv Gospodnji. Nije lako biti s Hristom na Golgoti. Pa i apostoli njegovi su se razbežali onda kada je on, Bog, izgledao kao najnemoćniji čovek na ovome svetu. I sam silni prorok Mojsije dugo se opirao Bogu, ne želeći da se odazove onome na što ga je Bog pozvao da vodi narod izraelski u obećanu zemlju.
i dugo, dugo se prepirao čak protiv reči o Bogu, dok najzad nije prihvatio priziv Božji i krenuo za njim. Vidimo i proroka Jonu koji je, uplašivši se da propoveda ono što mu je Bog zapovedio, morao mnogo da postrada, pa čak da bude progutan od kita, da bi se tek nakon što je izvršio volju Božju ponovo proslavio. Pa proroka Isaiju, proroka Jeremiju, sve proroke koje je Gospod prizvao na tu službu, službu trnovitu, krstonosnu, stradalnu, koji su kao ljudi smireni osjećali da to ne mogu da ponesu, ali su se najzad odazvali, krenuli putem na kojim je Bog namenio. Pa i svakom od nas Bog je namenio neki put, svakom od nas Bog daje krst u ovome životu, krst koji se nama čini težak, ali koji je dakako mnogo lakši od onog krsta koji mi sami sebi stavljamo, želeći da izbjegnemo stradanje. Mi zaista stradamo sve više i više, želeći da dođemo u slavu na lak način, mi svoje spasenje dovodimo u pitanje. A zaista, Gospod je vaskrsao i obećao i onima koji veruju u njega da će se i oni naći u slavi u kojoj se on našao. Obećao je, ali u ovom životu dođe i upozorio da će svi koji u njega veruju morati mnogo da pretrpe, da postradaju i da bi se priroda što više očistila, priroda svakoga od nas, priroda koja je još od Adama pala i vazda sklona grehu, vazda sklona zlu, vazda željama svojim hoće da ide daleko od Boga. A upravo je vera ta koja čoveka čini pričasnikom Božje slave, koja ga čini i daje mu hrabrost da sledi put Božji, ne vodeći se logikom ovoga sveta, logikom pale prirode, već čvrsto verujući obećanju Božjem i sledeći ga, prelazi preko svih nevolja i prepreka u ovom životu. Sve više se uveravajući blagodaću Božjom, blagodaću koja se daje čoveku da ga ohrabri, da ga uveri da je Bog zaista živ i da je zaista sa nama. I mi, došavši u ovaj hram, nismo došli tek radi sebe, da bi našli neki skriveni kutak gde ćemo se odvojiti od briga ovoga sveta i malo uzdahnuti, već smo upravo došli
da budemo zajedno jedni sa drugima, okrenuti jedni ka drugima, da bismo zajedno proslavili slavno i svehvalno vaskrsenje Gospoda našega. I slaveći njega, nadahnjujući se verom, primajući blagodat u srce, i da bi zajedno nastavili i van hrama da ga slavimo i da ga svedočimo u ovome svetu, u ovoj dolini čežnje i tuge, u ovoj dolini ispraznih radosti i varljivih nada, dajući svetu onu jedinu istinsku nadu, nadu na život večni, nadu na vaskrsenje, nadu da će se sav ovaj svet preobraziti u dolinu radosti, u dolinu života, gde ćemo svi zajedno sa životonačelnikom Hristom večito pevati onu pesmu novu, pesmu vaskrsenja, pesmu radosti, života, pesmu besmrtnosti, stalno ponavljajući, do same večnosti ponavljajući te sve radosne reči: Hristos vaskrse! Hristos vaskrse!